sećanja se nisu ticala samo velikih ratnih heroja koji su dobili odlikovanja Srbije i Francuske, nego su se ticali i onih ratnika koji su podelili cigaru, Srbi i Francuza koji su podelili cigaru kao strastveni pušači u rovovima, pa razmenili tabakere i ta tabakera je 100 godina kasnije završila kod praunuke strastvenog pušača tokom Prvog svetskog rata. Bolničarkama koje su lečili naše ratnike, naše ranjenike u francuskim bolnicama, pa se onda oni zaljube, pa onda on nju ženi, pa se onda ona vrati u Obrenovac sa njim, odnosno dođe iz Pariza u Obrenovac sa njim, rodi mu sina. To su svedočanstva o đacima i o studentima koje je Francuska prigrlila u to vreme i omogućila im da nastave svoje školovanje, da nastave svoje detinjstvo, da se formiraju intelektualce u zanatlije, u profesionalce i da se vrate i rade na unapređenju svoje zemlje. I upravo tu postoji neverovatan kontinuitet saradnje. Donc l'idée vient de l'Institut français d'avoir une exposition pour commémorer les 100 ans de la Première Guerre mondiale parce que les soldats français et les soldats serbes ont combattu côte à côte pour libérer la Serbie. Iza svega toga je stala jedna plemenita misao koja je bazirana na činjenici da su savezništva između država divna stvar, ali da ipak u srcu savezništva je jedna građanska saradnja gde čovek sa čovekom prolazi zajedno, rame uz rame, niz teške trenutke. Et donc en fait l'objectif c'est qu'on raconte beaucoup l'histoire avec un grand H, ça veut dire l'histoire, les dates, la diplomatie, mais l'objectif c'était de vraiment raconter les témoignages parce qu'il y a beaucoup de familles serbes qui de génération en génération se transmettent les histoires. Izložba se sastoji iz dva dela. U prvom delu su prikazani ipak faktografski podaci, istorijski podaci o oslobađanju gradova Srbije, južne i jugoistočne Srbije, pa sve do Beograda, dok drugi deo čine upravo priče koje smo dobili od građana koji su se odazvali na naš poziv. Moi, je connais beaucoup l'amitié en Serbie à Niš, parce que c'est là où je suis et je vois vraiment qu'il y a toujours les Serbes aiment beaucoup la langue française, aiment beaucoup la culture française, donc c'est une manifestation de l'amitié. Il y a encore beaucoup d'étudiants serbes qui vont étudier en France. Donc pour moi, c'est comme ça que je perçois l'amitié franco-serbe. Ja sam sama francuski student, imala sam stipendiju francuske vlade i 100 godina kasnije doktorirala u Francuskoj koristeći iste fondove koji su još uvijek odvajaju za naše studente. S druge strane, kulturna saradnja postoji. Znate, ne bih ja pričala ovde o uticaju francuskih arhitekata na formiranje naših gradova, ne bih pričala o uticaju francuske literature, ali činjenica da je sve više bilingvalnih odeljenja koje postoje evo i u našem gradu nam pokazuje da postoji veliko interesovanje đaka i da se kroz njihovo interesovanje, kroz njihovo angažovanje ipak ostvaruje neki uticaj francuske kulture i upliv francuske kulture u Srbiji.